Desi ljudi, dobrodošli u Ultimate Battle Simulator, ja sam Luka Full i danas ćemo igrati ovo. Ako se sjećate, Total Realistic Battle Simulator, e pa ovo je nešto slično tome, samo je no, tri puta veći i realističnije. Ja sam Spartanac i borim se sad protiv ovih nekih orkova, ajde bre beži tamo buđavi šta ti hoćeš. Izgledat ćemo ja i moja braća Spartanci pobiti njih, jap, pobjeda. Samo sam ja umro! LOL! Čekaj, mogu da izaberem bilo koga od ovih? Jep, samo sam ja umro od svih ovih. E, bože mili. Ova bitka će biti mnogo zajebana. S ove strane imamo 300 Spartanca naoružana do zuba, a sa ove strane imamo 1000 kokošaka. Šta mislite, ko će da pobedi? Aj, sad ćemo da imamo. Čekaj, samo kliknemo ovo K. Da izaberem ovo jednog bajicu. I ajmo, u napad! Ajde, kokoške! Brate, pobeđujemo za sada izgleda. Mrš! Mrš, kokoši glupe, mrš! Ne mežete vi protiv nas! Mi držimo liniju, šta ti nije jasno? Ću napravim batake o vas, ću vas pošaljem u kafe C. Ne znam da li čujete vi išta mene jer se ovi ovdje ljudi deru. I ako pričam preglasno, to je zato što se ovi ljudi deru. Šta se derete ljudi? Ubijamo samo kokoške, vidi. Pravimo samo mleveno meso od njih u paštetu da ih stavljamo. E umro neki Spartanac. Čekaj da vidimo. I nije ni jedan Spartanac umro. Okej, sa ove strane imamo Chuck Norrisa. Ne izgleda baš na Chuck Norrisa, ali to je Chuck Norris u igrici. A sa druge strane imamo oko 200-250 zombija. Šta mislite, ko će pobedi? Trebao bi da se kladim s nekim u ovo. Ja ću biti Chuck Norris, osunčiti. Ja ću biti Chuck Norris, kako Chuck Norris uopšte puca? Imam preko 10.000 health i stvari. Kako čak puca? A čak bije nogama! O, gdje će zombi? Aha, šta je bilo? Dođi na čaka, šta je? Ajde bre, bežite kući vi na Chuck Norrisa, naletite. Znate vi s kim pričate. Ajde, dođite. Stavite me u krug, ući ću sam u krug. Beži bre, sada ti šutiram nogama ovdje. Vi smrdljivi zombi na Chuck Norrisa. Ma šta je, ajde beži kući, ajde beži kući, vidi, samo, vidi ruke, vidite pokrete, samo pljas, pljas, pljas i mrtvi ste, vidi, ne možete mi ništa, ajde, nek mi neko prismrdi, ajde bežite bre, vidi, šta mi tu još proizvodite, neke zvukove, mrš kući bre, mama ti spremila vrišle, okej, to je jedan Chuck Norris protiv oko 250, možda čak i 300 zombija, nisam siguran koliko sam ih stavio. 300 jedno gore piše, enemy skill 300. Znači, imamo hrpu ovdje zombija i jedan Chuck Norris. Šteta što imam bombe da bacim. Čekaj, možda ako ovo uradim i... E, Q, ne, nema bombe. Nema bombe. Nema bombe. Samo ima Chuck Norris. Okej, s ove strane 250 američkih vojnika za vrijeme Drugog svjetskog rata, a sa druge strane imamo Chuck Norrisa. Ko će da pobedi? Kladite se sada, napišite u komentarima. Sucite Klajsan, ovi su već opalili. Čak trči, čak ide direktno od njih. Meci ko čačkalice, ništa nije Čaku. Čak uleće u masu, čak ide. Ovi Amerikanci ne znaju šta se dešava. Čak jednim udarcem obara ceo redove. Amerikanci plaću, beže mamici. Bacaju čačkalice na Čaka, ali Čak još uvijek ih prebija sve redom. Vidi ovo, Čak ovaj pljas, jedan udarac. Pljas, ajde, ko će? Ko će sljedeći udarac, a? Šta je bilo, bre, aj beži, pucate me čačkalicama tu. Smrdite mi svi ovdje nešto, ko izašli u formaciju, ko da me pobiju. E, moj vi, vidi, samo jedan šamar i padate, jedan vaspitan. Da vas vratim na fabričko stanje, da govorite samo gugu i gaga. Aj beži, bre, napolje, vidi. Jedan šamar, dva šamara, tri šamara, napolje, bre, marš. Da vam ja pokažem šta je trening, vidi, metak mi ništa ne može, ajde smiri više te u pušku, ko da je nešto, puca s tim Thompsonom ko da je bazuka, beži, beži, ajde, ajde, mrš, mrš, ko je još ostao, mrš tamo, mrš i ti tamo, mrš i ti tamo, ostao jedan, šta je bilo, a, aj nešto uradi ako smeš, ajde, naravno da ne smeš, evo ti šamar, Merka, to je Chuck Norris na 250 vojnika i Chuck Norris je pobedio. Šta ima ovo šljašti iz njih, puška? To su vaspitni šamari od Chuck Norrisa.
Ok, ljudi, s ove strane imamo 1000 Rimljana naoružena do zuba sa ogromnim štitovima, a sa druge strane imamo 2000 zombija. Šanse su 2:1 za Rimljane, ali mislim da će Rimljani pobediti jer imaju formaciju i sve. Rimljani će držati ovu poziciju na brdašetu dok će ih zombiji napasti. Ok, ajde samo ovo da pokrenemo i da izaberemo čoveka. Držimo ovu ovdje liniju. Zombiji polako, ali sigurno dolaze na nas i... Krećemo, da. Nabod ga. Zašto ovaj moj neće da nabada? Moj je umro zbog nekog razloga. Nisam siguran zašto, ali čovjek je umro čisto bez veze. Ok, zombiji već satiru ove Rimljane. Ovo je već opasno za Rimljane. Umiru puno zombija, ali u isto vrijeme umiru i puno Rimljana. A napadaju ih sa svih strana i Rimljani ne znaju baš šta da rade. Nisu bili spremni za ovakve napade. Čekaj, ajde, izaberemo jednog od njih i... E, može ovaj da napada, ajde, čekaj. Izađemo na liniju i može, evo ga. Nabodemo, okej. Okay. Ubili smo valjda jednog zombija, nisam siguran. Ovo izgleda mnogo smrtonosno za ove Rimljane. Ovdje vidimo da ginu svi redom. Jedan za jednim, koliko ima zombija? Zombija ima nešto mnogo malo na podu. Rimljani nestaju. Mislim da je pola Rimljana nestalo. Ne, samo... Ok, 250 Rimljana je nestalo. Ne, čekaj, ko... Ne, 100? Ne, čekaj, šta se dešava? Ne znam koliko je Rimljana, ovdje gore nešto brojke poludele. Ali uglavnom, Rimljani mnogo većem broju umiru nego ovi kost zombi. Zombi su bili 400 njih, a Rimljani su njih 100. O bož. Ajde, Rimljani! Možete vi to! Cijelu Europu ste pokorili, a ne možete preko 2000 zombija. O, baš. Eto ti šta se... Ju, plaši me čovječe kako je se bacilo na nas. Mislim da ću se prebaciti na zombije. Evo ga zombi. Jej! Čekaj, napadnemo Rimljana s guza. Rimljanine! Dođi s guza. Oj! Mrš! Ubili me! Bilo je više njih na mene, čekaj, ajmo ovog da uzemo. Jesi spreman, Rimljanine? Dođe ovamo, Rimo! Mrš! Vidi kako te udaram preko štita. I ubili me. Okej, o brate, nema Rimljana, vidi. Linija nestaje svakog trenutka sve manja i manja. Ali šta se dešava ovdje, vidi? Nema ih! Ostalo je još oko 200 Rimljana i manje čak. O bože. Nestaje. Šta će... Mislim da će ovaj ovdje, ovi ovdje će biti zadnji. Koji će ostati živi. Kako je tek njima? O bože. Odu Rimljani. Evo, još pravi krug oko Rimljana. Satrali ih u ćoše. Jadni Rimljani, čekaj, ajde. Biću Rimljanin do kraja. Mrš! Ubili me! Ok, ovo nije... Okay. Evo ga, zadnji Rimljanin i mrtav. Ok, Rimljani su svi izginuli. Vidi, srce su napravili. Jao, ovi zombi imaju i srce, vidi. Nekako buđavo srce, ali srce je srce. Ok, Rimljani su ubili njih 250, ali su i svi umrli. Znači, ništa nisu radili Rimljani. E, ovdje imamo čak i neku statu nekog baje. Čekaj da vidim da li mogu da uletim u kuću. Mogu! U kući sam! Bože mili! S ove strane imamo oko 300 vojnika, a sa ove strane imamo oko 2100 vojnika. Znači, nije malo fair za Spartance, ali to su Spartanci. Još sam ih stavio u mali ugao. Brane ovaj ovdje zamak. Ok, aj sad da kliknemo K i da zaberemo lika i da vidimo, evo ih Spartanci, ovi Persijanci kreću na nas. Mi ih satiremo već! Vidi ovo, mašina za mlevenje mesa, šta ti nije jasno? Čekaj, ja da se odajem odavde. Vidi ovo, pa ovi ne mogu da se približe mojim Spartancima. Pa šta ti nije jasno, vidi. E, majmuni jedni. Da li može negdje drugačije da se uđe kroz ovaj zamak? Izgleda da ne može. Ima samo jedan ulaz. Aj sad da vidimo da li će uspjeti Persijanci da osvoje ovo. Ne vidim ni jednog palog Spartanca. Ne vidim ipak, evo ovdje par plaštova, okej. Okay. Ginus ima 3 Spartanca i umrlo, a ubilo je 100 Persijanca.
Ne znam da li je ovo dobro. Ako ovako nastave, ne znam da li će da pobede. Moraju mnogo manje njih da gine. Ok, sa, napravili su veće mesto da više njih ulazi, ali zato imaju više Spartanca koji brane sad zamak, koji mogu više da udaraju. I ovdje samo čisto vidimo, gomilaju se neprijatelji. Imamo kod 20 FPS-a sada, jer ima previše stvari sad na ekranu. I vidimo ovdje, ma nema šanse. Ma šta Persijanci mogu? Čekaj, ajde izaberem ja jednog Persijanca da vidim šta mogu u stvari da uradim. Ok, ja sam sad ovaj Ching Chong Li. Ipak ne mogu njega zaglavljenje. Čekaj, ajde ovoga. Ajmo Ching Chong Li. Ulačaj! O, umro ko ništa. Ulačaj! O, umro i ovaj. Čekaj, ajmo ponovo. Uleči! Ajmo, preko njih! Brat, ne mož. Ne, znači, kako dođem ispred ja umrem. Vidi ovo. Nema šanse. Umrlo je oko 12 Spartanca, ubilo je 300 Persijanca. Možda Persijanci pobede. Ako ovako nastave, znači. Ali nisam siguran. Jer ih ima baš previše. Čekaj, ih i ovdje vidi. Ma ne, ma deće. Nema šanse, šta? Čekaj, odavde valjda mogu sad. A ne mogu da skačem. E, živote, ne može da se skače. Svi se guraju, svi hoće da poginu. Čekaj, ne mogu da se probijem. Čekaj, aj nekog od dozgoda uzmem. Evo ovog ovdje. Daj mi, ne njega. E, može, aj jebi ga. Može ipak, e, to. Ajmo da vidimo da li možemo dođemo nekako Spartancima iza leđa. Mislim da neće to moći. Ovaj zamak je zaštićen. Nema ni jedna pukotina ovdje. Mogu da pokosim samo ovu travu ovdje. Koliko je tamo? Ubili su 500 Persijanca, ostalo je, a umrlo je 20 Spartanca. Pa, šta da kažem? Spartanci znaju šta rade. Ja ne znam šta da kažem. Ovo je ostatak persijske armije. Kako samo, gledajte sad ovo. Ovo ovdje brdašce su sve leševi Persijanaca. Znači ja ne znam. Ostalo je još njih koliko? Još 36? Bož! Još njih 36 da uđe kroz mašinu za mlevenje mesa i da umre na brdašetu. Vidi ovo! Imam 10 FPS-a, alo! Ovdje je malo bolje, 20. Ali vidi ovo! Koliko je još ostalo? Još petora. Još troje. Brat. Pobedili su lano Spartanci. Vidi ovo! Vidi koliko brdašce! O bož! I koliko je umrlo? Umrlo je 70 Spartanca. A poginulo 2091 Persijanca. O živote. Znači ja ne znam kako ovo da procesujem. Ne znam, majke. Ljudi, ako vam se svidjela ova igrica i ako želite još bitaka da snimam, ostavite komentar, like i naravno sabujte se na ovaj kanal. Ladno možemo i ovdje da napravimo bitku. Da se bore i kako ginu da padaju u lavu. Lol, to bi bilo već opasno. Kako se zove, ako želite naravno još epizoda, ostavite komentar i vidimo se vrlo uskoro. Poz!